Radio Indeks vam predstavlja. Sećam se slike ja od pre par godina na vlasti. Bili smo Željka i ja u Vladi. Beljadinčić, Vuksan, Budal i Jocke. Premijer tad sam bio ja. Sećam se slike ja prajedno mesec u vlasti. Nema mojih ministra na čelu, bijeni su više moji. Žuta vlada sada je u Srbiji, mandati prolaze izbornim procesom. Priliku čekamo da vladamo. Jesmo li moćni, jesmo bogati, al nam ne daju da vladamo. Mandati prolaze izbornim procesom. Priliku čekamo da vladamo. Jesmo li moćni, jesmo bogati, al nam ne dadu da vladamo. Hej! Aj, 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 Više dobre muzike. Radio Indeks.